Nova narodna kuhinja u Šidu nije počela sa radom početkom aprila, kako je prvobitno planirano. A razlog za to kašnjenje je još javna nabavka opreme koju treba da sprovede Crveni krst Srbije. Da podsjetimo, zgrada u kojoj se trenutno nalazi Narodna kuhinja u Šidu je neuslovna i postojala je potreba da se za ovu namenu obezbedi novi prostor. Adaptacijom stare zgrade Crvenog krsta Šid dobit će se preko 100 kvadrata korisnog prostora namenjenog pre svega za potrebe Narodne kuhinje, ali i druge poslove iz njihovog delokruga rada. Ostalo je još da se završi javna nabavka koju Crveni krst Srbije radi za opremu u kuhinji. Građevinski radovi su završeni i evo mi smo sada uspeli i u produžetku tih radova da uradimo i da adaptiramo kancelarijski prostor Crvenog krsta, a također kao što vidite iza mojih leđa se radi i kancelarija koja će biti kancelarija povereništva za izbeglice i migracije Republike Srbije, odnosno opštinskog povereništva koje do sada nije bilo. Uspeli smo da obezbedimo sredstva iz opštinskog budžeta, tako da ćemo moći to da i uz pomoć komisarijata naravno da i ova kancelarija bude posebno za izbjegličke porodice koje će moći da se direktno ovde obrate kao i do sada, samo što će biti još bolji uslovi. Imate li nekakvu informaciju kad će ta javna nabavka biti sprovedena i kad očekujete da počne sa radom ova nova narodna kuhinja? Mi ćemo u toku, posle praznika vaskršnjih, ćemo prebaciti deo opreme iz stare kuhinje koje javnom nabavkom sadašnjom nije obuhvaćeno, tako da ćemo od iduće nedelje polako kompletirati i unositi te što imamo od opreme. A ja se nadam da će u toku iduće nedelje i krenuti isporuka i opreme od Crvenog krsta Srbije, tako da ćemo negde, ja se nadam, u toku maja početi sa radom i ovde ćemo imati zaista prave uslove za razliku od objekta u zgradi opštine, u dvorištu opštine koje nema te uslove koje naravno ovde ima i ovde će svi standardi biti ispoštovani. Koja je vrednost ovih radova i ko je obezbedio sredstva? Vrednost radova je negde oko 6 miliona dinara koje je obezbedio se iz budžeta opštine uz pomoć Crvenog krsta Srbije koji je obezbedio opremu, obezbedio vozila, tako da smo uspeli na osnovu ove situacije oko migranata da skrenemo pažnju na našu opštinu i uslove u kojima smo radili do sada kako bi sad poboljšali uz njihovu pomoć. U novom specijalno opremljenom i savremenom prostoru Narodne kuhinje u Šidu, pored pripreme hrane za socijalno ugrožene naše sugrađane, moći će da se priprema i hrana za eventualne potrebe migranata koji svakodnevno prolaze kroz našu opštinu, kao i za razne goste na brojnim manifestacijama koje se održavaju u našem gradu.